Dex Rock. E, evo, došli smo do sljedeće osobe koja je realno, slagali se vi ili ne sa mnom, on je S, brat. Znači, Dex Rock je burazeru najaktivniji youtuber na svetu. Nađite mi youtubera na svetu koji je aktivan kao Dex Rock i koji toliku ljubav svoje publike ima. Njega gledaju, brate, Kidexi, ali on toliku ljubav ima od tih Kidexa koji ga gledaju da je to nestvarno, brate. Dex Rock, najlaganiji S svih vremena. Čak, brate, ja bi ga stavio iznad Braća Gajića. Iako Braća Gajić ima jači kontent od Dexa, Dexova aktivnost i to, brate, mislim da njemu daju lagani S vrhunski. Ali ne gledamo kako zove publiku to, ja samo kažem kao youtuber, realno, Dex Rock je, brate, ono, top, top. Gledaj, preglede, brubio i preglede, buraz, šta, svaki dan, daily, lik ima daily proteklih 10 godina, brate. 10 godina čovjek si ima daily. Sam ušao u DM i video se poruku od hejtera. Poruka je iskreno bila malo čudna. Pošto mi je sliku paketa u sred šume. Gledit, brate, gle ono, brate, baš ono sve izeditovano, sve namontirano. Lepo izgleda, buraz. A što si ti god tier? Jer sam tata, bura! Ti si kukavica, otići ćeš tamo i uzet ćeš paket koji sam ti napravio. Može da stavi bilo šta, može... A jebote, ali kakav je ovo hejter, buraz? Ti bombu da eksplodiram ceo, ali gospodine hejteru, nisam kukavica i kreću. Hahaha, stvarno mu NPC content, ovo. Koji je postao da napi, tako da idemo zajedno. A gledaj koji edit, jebote, brate! Daj Robi, gledaj od čoveka kako se edituje, brate, ti objasni malo par stvari. Brate, što ja nemam ovakav edit, burazeru? Gde je moj edit ovakav, brate? Roberte, jebaću te, ustaću te jebati. Editor mi se zove Robert, zamisli ko je ono vitez, brate. Meni edituje vitez. Malo se iskreno plašim jer ne znamo šta da očekujemo. Jesi ti normalan, lik može bukvalno staviti bombu, zašto mi idemo uopće po to? Kakav NPC kamerman te, bra. Respekt, brate, ovo je njegova publika, obožava, 72.000 lajkova, te, bra, ludilo, majke. Brate, nemoj biti kukaj. Znati koliko ja poštujem ovog čoveka? Ne složem se s nekim stvarima ovako, kako se zove, privatno, ali je lik, brate, zaslužuje samo respekt. Posvećenost YouTube-u koju ovaj čovjek ima, to nema nijedan YouTuber na Balkanu, niko. Čak možda na svetu. Stavio sam ovdje mapu jer nisam tačno siguran gde je to. Navodno piše da je 20 minuta od moje kuće. Znači još 20 minuta života. Dobro je, nećeš umreti, ajde, šta si plaši? Šta znam. Ljudi, upravo ste stigli, iskreno mi nije sve jedno. Šuma je vamo, tu je lokacija gde su njegove koordinate, tako... Ja bih mogao da snimam, buraz. Ja mislim da bi ja bio najjači YouTuber za Kidexe. Mislim da bi ja bio najvoljeniji... kako se zove... Čekaj...